U toku je priprema zimnice, cene voća i povrća variraju u zavisnosti od kvaliteta, a mušterija ima, mada manje nego pre, kažu prodavci. Kupci ističu da su cene nešto više u odnosu na kupovnu zimnicu, ali da je uprkos tome prave sami. Šarenilo na pijačnim tezgama krajem avgusta za vredne domaćice i domaćine znači samo jedno. Priprema zimnice može da počne. Nekada neizostavan deo svakog domaćinstva, domaća zimnica, danas se u mnogim domovima menja za kupovnu. Šta je bolje, isplativije ili pak lakše i da li je samo domaća zimnica prava zimnica, pitali smo sugrađane. Da li pripremate zimnicu ili kupujete gotovo? Šta mislite da je bolje, isplativije? Zimnicu. Šta ste pravili ove godine do sada? Paradajz, onda sam šljive, onda sam kajsije. To. A kako komentarišete cene ako vi pripremate? Malo je skupo. Malo je skupo. Ali... Ja kupujem na pijaci i onda ove stavljam ja. Ja više volim domaćinski. A šta su ti? Već sam spremila hrastavac i uljenu papriku sa medom, bresku. Cene su to što jesu, mislim, nema tu. Evo, sad uzimam breske pa ću staviti breske. Tako da, pa to je to. Da vam kažem, s obzirom nisu ni kompoti mnogo kad se kupi gotovo, nismo navikli u stvari, nego da stavljamo sami. Trenutno se cena krastavaca kreće od 40 do 80 dinara za kilogram. Krompir košta 80, paradajz 100 dinara, tikvice 40, a patlidžan može da se nađe i od 25 dinara po komadu. Cena paprika se trenutno kreće oko 100 dinara, dok se ljuta na komad prodaje za 10. Prodaja ide, nije loša, ali je slabija u odnosu na ranije godine, sada se uzima po par kilograma, objašnjava prodavac na mlečnoj pijaci Ivan Lamić, proizvođač iz Starog Žednika. Pa kupuju, ali ne puno. Znate šta, tako malo, par kilograma krastavaca, malo tako nešto i paradajci još nisu. Što kažu, ono, krenuli, a i ja prodajem i sirup od paradajsa. Tako da, a eto tako, ali sve to tako na malo, na, što kažu, nema onog nekada. No, paprika, to mi je otišla, ova okrugla paradajs paprika. Tako da to je to, malo i, no dobro, još nije ni stiglo, jer ja još imam i ajvar papriku i dobro i krompir, to neće na veliko, samo tako, na par kilograma. Pripremaju se i slatka džemovi kao i kompot. Sada su aktualne šljive koje koštaju 80 dinara pa naviše, a što se breskvi tiče, cepača je, kako kažu prodavci, ove godine traženija, a i cena je niža u odnosu na prošlu. Ove cepača jako lepo. Breskva, kupuju dosta, kupuju za vikend, ide jako dobro. Ovako preko nedelje ide, ali hoću da kažem da prošle godine nisu kupili, ove godine još lepo, bolje kupili. Cene su malo niže, 140 dinara, jako lepa breskva. Na pijacama se u ponudi nalazi i gotova domaća zimnica, čija cena zavisi od vrste i količine, pa se tako može pronaći po nešto za svačiji džep.